izvlačimo Secret Santu u našoj ordinaciji, nećemo od mene. Snaći ću se, mislim da znam. Da. Jako sam zadovoljna. Ovo je teško. Ne znam šta ću gubiti. Jes, da. Nije toliko teško. Zadovoljna? Jako sam zadovoljna, ali je smiješno jer istorija se ponavlja. Zadovoljna sam. Može. Ajde ti. Lijepo. Lijepo? Da kažem da je lijepo, jako nije. Da. Lijepo. Lijepo. Okej. Minut ćutanja za palu gospođu. Da, vrlo sam zadovoljna. Baš me zanima koga ćeš da izvučeš. Malo promenit ću rukavice. Zadovoljan. Da, prezadovoljan sam.